ja se malo kazim ovim. Ministar saobraćaja najviše pažnje danas je posvetio vazdušnom saobraćaju i to zbog potpisivanja sporazuma sa ambasadorkom Australije. Priču o problemima sa putevima ostavlja za neku drugu priliku. O predlogu za smenu Drobnjaka ne iznosi mnogo detalja. Zbog čega? Zato što čovjek nije zaslužio da bude smenjen. A je stigao predlog? I to nije način. Kod mene ne. Nije stigao predlog gospodina Saša Mirkovića? Kod mene ne. Neću da odgovaram, svima samo ovako razgovaram. Neću da... Misle da nema razloga. Apsolutno. Glas za smenu Drobnjaka neće dići ni ministar građevinarstva i urbanizma Velimir Ilić, na čiju je preporuku pre 6 godina Drobnjak i došao na čelo Puteva Srbije. Ja nemam razloga glasan za smenu Zorana Drobnjaka, jednostavno sa njim sam imao dobru saradnju i nisam imao nikakav problem. Je li ocenjujete da on dobro radi svoj posao? Pa slušajte, ja uopšte nisam ulazio u tu problematiku već 6 godina, nisam imao nikakvi kontakt sa Putevima Srbije i ne znam stvarno kakva je situacija. Smenu Drobnjaka pokrenuo je krajem prošle nedelje Saša Mirković, savjetnik Milutina Mrkonjića, zbog bezbednosnih propusta, trošenja, narušavanja ugleda, kršenja zakona i neažurnosti.